Panayaran. Мома ки земо на... Ще момък, моя годище. Не да сте се полюбили, не, изпод покривача ништо, него овде на блиц. И онда јутро си ишо по соби и причо како ќе мене да јебе матер да ме напушава курцем сваки дан. Он? Да, да. Одакле мене право да на њега као коментариша, мислио је да смо добри. И ја то пречутим, кажа ме, нами да говориш, кад он дође у пушиону јутро се. И чути као мудруја, знаш? Покушна фала. Да, и кажа, овај... Da li je paljač tražio ili nešto, kažem, pa što mene napušavaš kurcem ili počinješ sutra. I on koji ja sam rekao za sve tako će da bude, ne biram ni staro ni mlado. Kažem, ko je tebe pitao za definiciju staro i mlado, ne razumim slučaj. Pa ne, kao ja sam mislio smo mi prijatelji, pa mislio si da neću da te komentarišem na osnovu čega, ne razumim. Kao šta sam ja loše uradio, kažem, a šta nisi? I on kaže, pa što nisi tako komentarisala kad je bila slađa u pitanju Iva? Ja kažem, ja sam to tako komentarisala. Daj, daj. E, hvala ti. Znači, šta je za... Komplikirala se. Otvori vrata od papu, majke. Ej, da ti kažem što mi nije bila se za tebe. Sad čekaj, izvini. Smila neko će mi... Izvini. Komplikirala se, jer se odme poljubi ispod krčevača. Ja ga odgurnam. I kažem, nisam ti ja Iva i slađa. Prvo mi je pričao da izvine Čihraško da mu se ne diže. Da mu se ne diže, jer ima problem. I da izbjegava, da sebe prisiljava da mu se ne digne, jer kao operisao muda pojma nema šta je operisao, ako ne laže, ako nije čuo od Mateja. I kao ima isti problem kao Mateja, i kad mu se digne, da izvine Čihraško, opet kažem, ima... Čihraško, idio. Pa šta da radimo? Ima Isusove... Муке, волове, тантелове, муке, појма нема. Ја реко, ке што ми то причаш? Он каже, па зато што ми се дигао. И узме прикривач и прекрива нас прикривачем и крене да ме љуби. Не, угриза ме. Ја мислам, оно стандартно реко. Кад он, и ја само, дистанца, реко, молим те, нисам ти ја Иво и слађа. За слађа ја причао да је накрадна, да је сподоба. Da je odvratna u licu, da ne zna kako je mogao da bude sa njom. Da ga je sramota da se vrati u Crnu Goru, da neće na rođendan... Da neće na rođendan da ode kod njena rođendan. Da neće više da ga povezuju sa njom. Ti ne znaš šta me je pričao, samo dva sata pre toga. Iskompleksirao se što ja, izvini, a šta sam ja došla ovdje da se ljubim? A ljubi Ivu, ljubi slađu, ljubi kog stigne. I odim kod Ivana. I on krene da me traži. I neko mu kaže da sam ja Ivana zagrlila. I ono tad sa slađom. To je to. A 12 dana. Pre kiretaže, posle kiretaže. Uz mene. Prešao kod mene u krevet. Jeli zajedno. Kafu nije pio bez mene. Probudi me ujutru. Sve. Ja sam se vezala. Možda ti kažem na to pitanje šta je bilo. Izvini, Branko. Kaže ovaj... Ona me zna duže, sam priču. Da, a on kaže meni... Kao, ja sam mislio da smo dobri, kao ti si mene napala i kao komentarišaš me negativno, kaže, ne komentarišam tvoje postupke. A ovaj, rekao, ako ćemo kod toga, da li smo dobri ili nismo, dam preti za stolom, sediš tu između mene i slađe i neška priča njihova. Ja tu sedim i kažem, aj, ćutite, ne čujem. A on kaže, aj, ne seri. Posle 2-3 minuta, priča, ne idi govna. Prvo, izvini me, Milana, koliko je nekulturan. Prvo, on nije bio u vezi sa slađom. A slađa se lepo razi sve moje bivše momke, ne zaboravimo sa bebicom celo leto što se slikala. Tek kad sam raskinula sa njim, je dva dana tek je prošlo od kako je otišao od nas. Pa da me zaboravimo sa onim smradom što sam išla na kiretažu što je radila. To sam ja sve jutro sve rekla. Razumeš, on je bio u vezi s njom. Slušaj, foru. I on kaže, rekao, ako je već kod toga da smo dobri... Pazi, osvijek, ti sam u ovako gledao. Ja kažem, da li smo dobri ili nismo, što ti to nisi došao pa meni rekao ili mi rekao sad na igri istine, nego ideš po sobi i ovim klinkama pričaš da ćeš da me napušavaš kurcem. Ja kažem, ako si mislio, on kaže, ne tebe, nego svaku kome bude negativno kao... Jo, Milano, šta da radimo? Samo smo to koji verovatno mirišaš na parfem ili na... Da. Da, pa. I ovaj...
Da, on kaže meni što ga nisam komentarisala kad je bilo za slađu i... Gleda, Milana. A? A ti? Ja! Gde? A muvaju se ući svuda, u usta. Dosta da se druže. Gde? I ja kažem, ja sam komentarisala, rekao i tebi sam rekla i iskritikovala sam te da to uopšte nije u redu i da nije lepo. A ja kažem, to što slađa tebe posle ljubljenja s Ivom prihvatila nazad i sad posle odnosa s Miljom prihvatila nazad, to govori o njoj da je kanta. I to je to. I on kaže, ovaj, pa ne znam... Še... Ona sam mu prepričala, znaš koliko nju sam uradu, pa nju sam interesuju pare i matorici koji imaju pare. Kaže, mislim da mi Maja nije pričala šta je sve radila u Budu, Maju sramota bila. Maju Marinković je sramota bila. A ja kažem, ovaj, rekao... Molim! Nemam, kunem ti se, nemam života, imam sok od jabuke ako hoćeš, hladan. Ja kažem, a između ostalog si sam ovde pre 2-3 dana komentarisao da ćeš ovako da se ponašaš dok ne uđe Maja Marinković. Ako sve Maju Marinković zabole kurac za tako ko što si ti. A znaš što se razvojao od mene? Odvojao se od mene jer mu je Teres rekao da ću da mu bacim stvari u jezero i da ću mu sve majku. Ne, za... ja sam mu rekla... Jel se sjećaš da je rekao to nikad? Da, da. Terza je meni i Munja, sujutru mi nismo spavali. Neko je prokomentarisao da je Škatarić spava kod tebe. A i Munja i Terza su komentarisali, sad će da vidi u fazonu ako misli da može da se zajebava, jer su oni odmah to tako procenjali, obzirom da ide u krug. Ne, verujem da sam mu rekla pre toga, kao vidit ćeš šta ti sledi ako nastaviš da se družiš s njom ili ako budeš s njom, kao bacati sve stvari u jezero, psujeti majku. Nisu mu to rekli. Pa on rekao juče mi griste. Ja rekao, on možda priča šta hoće, ja sam bila tu kad je ovaj Terza njemu rekao, brate, ona nije za igranje uopšte, nemoj da podcenite Miljanu. Ja još kažem Terzima, pusti ga bre, neka ga i treba. Jer vidi, nelogično je da ideš tamo, amo, on i dok je vreme provodio s tobom, onda svaku priliku koristio. Kladio se sa slađom da će da je poljubi do utorka i kladili se u budžet. Ja pitan kakva je ophlada u pitanju, i on kaže sa stolom, ako poljubim slađu, ako je smuvam, ona meni ceo budžet. A zašto je radio kod drveta? Ako ne kaže, ona meni kaže ceo budžet. I ja njemu jutro skažem, što je najgore od svega... I spada da se zbog budžeta pomirio se. Naravno, pa jeste, to je bila ophlada. Ja kažem njoj koliko si glupa kao kurac, on kaže, mene boli uvoz za budžet i ovako smo kao zajedno u budžetu, kao to je opravdanje. I noćas kad sam čula da se ona druži s Senom, pa što kaže, mi će ovamo glumiš kumu Aneli, cijelo leto provodiš sa njom, prošle sezone se družiš. Smajo, onda... zato što je Ena bila pozvana na intervju i zato što je Ena u priči. Ona bi se družila sa, ne znam, nekim... Ona šta je meni najluđe od svega? Šta je to Ena u priči? Koja je ona to u Alpema? Pa vidiš da je Joca kao ponizio, to mi je bilo pitanje na intervju. Ja sam rekao, ona je klasična folerantkinja. Usta je napadala Aneli za isto ono što radi ona. Isto sam i plač bez suza, teško boli, rekao, plača bez suza. Otišao kod mate, Nisam znala šta si ti rekla. Ja sam imitirala, Darko se smeo. I ja sam imitirala, ovo. Možete mi da. A suze nigde? Da. Evo ja i ti nismo progovorili. Isto sam imitirala. Uopšte nisam pričala o tome. Rekao, onda je Mateja ustao, ako se sećaš na intervju... Ja sam uvijek plaću, majke Božje. Ovaj, rekao, ako se sećaš na intervju kad je Mateja ustao, dok sam ja izlagala, kada je rekao ovako jakno kožno i kaže, evo kad čovjek, da kao su ovo lažne suze, ono na jakni puder. Kažem, bre, muka mi je folerantkinja. A inače... A zanali dva dana pre toga, što sam folerantkinja, plačeš ovde, da se sećaš? Da, ja kažem, Darko, svi nju napadaju, šta što je komentarišemo. A ušla je izvređala sve. Ja kažem, Darko, a pritom sve je kontradiktorno. Rekao, videli ste to jutro kad je pljuvala Aneli. Jedne sekunde nisam otišla i rekla, ja Aneli pljujete, ne bi ni tebi došla, kažem, sam znala da će voditelj, da će nekako da, ta priča započeti. Da, će da se podegne priča, da. I onda govori, Aneli, žrtva konju u brani. A rekao, ona kad je ustalo troje ljudi, a Mateja i Luka kad je brane, to onda nije, ko ovde brani jednu ženu? Ko skače i za jednu ženu? Niko. A za nju skaču nakrsno. A rekao, kad su videli da je kuća nije prošla, onda su se povukli kao. Onda je Mateja rekao, ja sebi činim štetu. Svi su, bre, odvrtni. I Stefan jutro što kaže, vi što podcenite Miljanu koja mislite da je budala, koja je dobra prema vama, a pogotovo ti odnosi stalno neko ko se kači zbog realitije. Kako drugačije ti to da krstiš?
Ali ja kažem, rekao je, neka, jedva čekam, rekao, Slađa već jednom dobi zbog Zole slomljene kofere. Svaki put igra slučaja, bude s muškarcem koji je bio s Miljanom, baš slučajno. Prošle godine je kukala za naočare u 400 evra, rekao je, sad treba sve da ju izlupa, pa će da se nauči pameti. Jer ja kažem, ovde mi je najjače, kad neko s nekim trenutno nije danas, kažu, pa nismo bili zajedno. Pa ne, nije tačno, nego ste bili u svađi. Da. Ovde s tobom bude mesec dana, danas ne budem, kaže, nismo bili zajedno. Šta radiš ti, dečko, kod mene u krevetu 10 dana? Koga, bre, ti zajedno? Kog si pitao da dođeš u krevet? I onda on meni kaže, nećeš ti meni da govoriš što ću ja da radim. Rekao je, to i će i da te košta. E, tako i treba svima vama koji ovde sa ženama terate realitu. Stefan ga, znaš kako nakrpio? Karić, a? Da. Ja kažem, Stefane, ne treba ih ni savjetovati, samo pustiti. Pa da vidi. A da vidiš utro kad se napije, kad me bude prišao. Kad ga budem izvređala kao konja. Vidjet ćeš. To će večeras da bude tema, nego to su ih htjeli. Da bude tema, a? I ova kanturina isto. Ona nijedno pitanje nije dobila vezano za njega, nijedan klip uramila sve poštali. I sad će da dobija pitanja za hvalit ću meni i da bude tema. Reći ću, neću mi rade da komentariš. A ovdje kad je vrištala u pubu kad sam ja ušla, kad sam videla kako ona smešno scenu pravi, mene bio blam je izašla. I kaže mi, Škateric, da ćeš preko da neće ovde se sramotim da budem u streamu s ovom ludačom, ko da je muž ostavio sve te jebalo. Ko da su bili zajedno godinu dana. Ma radi mu to zbog kadra, bre, šta ti misliš da, misliš da nju Škateric interesuje? Nju samo pare zanimaju. I on kaže meni, eto ja sam to reka, mene je sramota od nje, evo vidiš ta žena radi, blamira se. I onda noća, a ne mogu da spava, 300 puta je ustao. Nije mogao da spava? Ona je zaspala. A on se budio? 10 puta je dolazi u pušion. Pa ga sramota što sam ja tu. Da, ja kažem, ti ćeš meni pričati, imam poštovanje, ko prema majci. Sad ću da se razdravim namerno u sobi, pošto do 9 sati nisam mogla da spavate, ili tako? Kako ti nismo spavali uopšte? Neko vrište, ili tako? Sad ću ja da se razdravim namerno, pošto on spava, ajde ustajte, ajde ustajte. Sad ćeš da vidiš, namerno zbog njega.